Što se tiče aktivnosti na nivou sektora za poljoprivredu, mi smo u komori prilagodili sve svoje aktivnosti upravo vremenu i trenutku, tako da su mnogi događaji i uopšte naš rad odjednom dobili drugu dimenziju, prešli smo na praktično dobrim delom na elektronsku komunikaciju, na digitalne platforme i na taj način praktično funkcionisali i obezbedili funkcionisanje pojedinih radnih tela komore, gde mislim pre svega na rad sekcija, i organizovali nekoliko važnih događaja u tom periodu, čini mi se, na veliko zadovoljstvo naših privrednika. Pomenuo bih nekoliko događaja koji su eto imali, ostavili traga, čini mi se, u ovoj godini. Pre svega, krajem februara smo održali sekciju proizvođača živinara, znači proizvođača konzumnih jaja, to je bilo baš 28. februara, i tu smo pokušali da saznamo za njihove probleme koji se tiču investicija u opremu za obeležavanje jaja i koji se odnose na, koja ta oprema nije bila finansirana iz programa Ministarstva poljoprivrede i odnosi se na primenu novih propisa u smislu postavljanja takozvanih obogaćenih kaveza prema pravilima koje propisuju neke direktive Evropske unije. Izneću zaista zadovoljstvo da je već krajem maja ministarstvo prihvatilo naš predlog i da je novim pravilnikom koji se odnosi na investicije u, da kažem, fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava, a odnose se na opremu za unapređenje stočarske proizvodnje, dodat i taj stav da se podsticaji od sada odnose i na opremu za obeležavanje konzumnih jaja. Ono što nismo još uvek rešili, a naš zahtev je otišao prema Upravi za veterinu, to je da se pravilnik o uvođenju takozvanih obogaćenih kaveza odloži, odnosno njegova primena odloži do bar za godinu dana, jer u ovim uslovima smatramo da naši živinari i proizvođači konzumnih jaja nisu spremni da u brzom roku izvrše zamenu postojećih kaveza. Pored toga, izdvojio bi jedan vrlo interesantan skup, a to je okrugli sto pod nazivom Privrednici pitaju, inspektori odgovaraju. Vrlo lep skup na kome su govorili, da kažem, najbolji stručnjaci Ministarstva za rad, i svako od naših privrednika mogao je, dakle, u svakom trenutku da postavi odgovarajuća pitanja i dobije prave i stručne odgovore. Zašto to smo visoko ocenili, ovaj skup? Upravo zato što je bilo dosta nedoumica u primjeni Zakona o radu, posebno u uslovima COVID-a. Za svako tumačenje i za svako mišljenje privrednici bi morali da uplate značajan iznos, te takse nisu male, a ovde su mogli da dobiju nekoliko konkretnih i direktnih odgovora. Šta smo još uradili? Mi smo sve te odgovore, pitanja i odgovore, da kažem, spakovali, napravili jedan dokument i sve to prosledili kompletno kroz mrežu svim našim članicama Regionalne privredne komore Kragujevac. Tu ima zaista obilje pitanja, konkretnih odgovora, i privrednici su ocenili ovaj skup jako, jako dobri. Ono što bih još izdvojio, održali smo i
elektronsku sednicu proizvođača jakih alkoholnih pića Šumadijskog i Pomoravskog upravnog okruga, jednostavnije rečeno proizvođača rakije. Ove godine je praktično izostao taj festival, Šumadijski festival rakije, a pomereno je i izostao je, kažem, odložen je verovatno za narednu godinu. To je bio jako lep događaj gde su se, da kažem, nacionalne veličine, nacionalne dimenzije, vodeći proizvođači iz Srbije su se predstavili ovde prošle godine. Hteli smo to, imali nameru da uradimo ove, ali eto nismo zbog ovih okolnosti uspeli. Ono što je još bitno, to je da se jedan broj proizvođača jakih alkoholnih pića zauzeo, odnosno izneo svoj stav da je potrebno promeniti pravilnik o ocenjivanju jakih alkoholnih pića, o čemu ćemo naredne godine dodatno raspravljati i videti šta je to što oni predlažu i kako ćemo usaglasiti njihove stavove. Ukratko rečeno, jedan broj proizvođača se zalaže da ocenjivanje ne bude svake godine, nego u nekom, da kažem, dužem periodu od 2 do 3, pa možda i više godina, jer jednostavno oni smatraju da svake godine nastupaju isti proizvođači, iznose istu rakiju, tako da je tu smatraju potrebno prorediti malo ta ocenjivanja, nije, kažu oni, potrebno to raditi baš svake godine. Naravno, postoje i oni koji drugačije razmišljaju, ali sve odluke na našim organima i telima donose se demokratično, dakle, zastupamo one interese koje imaju većinski, da kažem, interese onih proizvođača i onih učesnika, onih članova sekcije po principu demokratičnosti, onih stavova koji su većinski. Pomenuo bih još jedan vrlo interesantan skup, to su izmene koje je doneo pravilnik o deklarisanju, označavanju i reklamiranju hrane, a odnosi se na to da na deklaracijama u buduće moraju biti naznačeno poreklo glavnog sastojka. To znači i za proizvode od mesa i mlečne prerađevine, mora se naglasiti ukoliko sirovina nije iz Srbije i većinski učestvuju u nekom proizvodu, mora se naglasiti koja je zemlja porekla tog glavnog sastojka. Pored toga, jedan jako dobar skup smo održali vezan za primenu IPARD 2 programa u Srbiji i to za meru 1 i meru 3. Imali smo jedan značajan deo učesnika i ovaj skup izdvajam posebno zato što je po prvi put održan u varijanti online, da kažem, virtuelnog bioskopa, što znači da je svako od učesnika ovog skupa mogao da postavi određena pitanja, bilo da ih napiše ili usmeno postavi i u svakom trenutku dobiju, dakle, svako od učesnika odgovor. Mera 1 poznata je našim poljoprivrednicima zato što je vezana za kupovinu novih traktora, a mera 3 odnosi se na unapređenje proizvodnje i marketinga u sektoru prehrambene industrije. Dakle, veliko interesovanje, značajan skup i ova prva, da kažem, varijanta virtualnog bioskopa, virtualnog modela je se pokazala vrlo dobro i održali smo posle toga još nekoliko skupova kojima smo samo potvrdili da to funkcioniše jako dobro i da ćemo i u narednom periodu, sve dok traje ova epidemija, primenjivati ovaj način rada.
Pored toga, naglasio bi ono što nije vezano za skupove. Mi smo nastavili u okviru sektora poljoprivrede i aktivnosti na lokalnim inicijativama, znači to su neki zahtevi privrednika koji se tiču na, kažem, izmena, odnosno investicija najčešće u komunalnoj infrastrukturi i rešavanja nekih problema na lokalima, odnosno za svaku lokalnu samoupravu. I ono što je još važno, mi smo, ono što u kontinuitetu radimo, pratimo, znači kako se donose propisi i kako se određena grupa propisa primenjuje u praksi. U tom smislu ostaje da nastavimo jednu od započetih zakonodavnih inicijativa. Odnosi se na stopu PDV-a koja se primenjuje na pekarske proizvode pakovane u zaštićenoj atmosferi. Već sam napomenuo da smo uspeli da promenimo ovaj pravilnik koji se odnosi na obeležavanje jaja, konzumnih jaja, i s tim aktivnostima ćemo praktično nastaviti i u narednom periodu. Da kažem, to nam je i neki redovan posao, jer poznato je da Privredna komora Srbije kao nacionalna institucija i zastupnik privrede ima jednu od najvažnijih uloga u formulisanju, odnosno usaglašavanju, formulisanju, zastupanju stavova privrede prema državnim organima, gde branimo upravo stavove privrednika i onoga što oni smatraju da je važno. Pored toga, još ću reći da smo imali i niz drugih aktivnosti, čak i onih koji su vezani za pojedine projekte, bilo da je u pitanju Evropska unija, Ujedinjene nacije, da su to neki nacionalni projekti. Možda nekada to izgleda i previše, ali često postavljamo upite privrednicima šta je to što ih opterećuje, kakve probleme imaju, recimo, u delu snabdevanja električnom energijom, koliko su njihove kompanije otporne upravo na ovakve udare, bilo da se one odnose na neke, da kažemo, klimatske promene, na ovakve vanredne situacije u smislu epidemija, u smislu nekih drugih katastrofa, tehničkih problema i tako dalje. Nudili smo im kroz različite projekte učešće u pojedinim mentoring programima i, kažem, uradili smo dosta toga, dosta drugog, sve u cilju da im olakšamo poslovanje i da im pomognemo.